I on je glavni organizacija Dani Ribnje. Pa i ja, Dani Borovnice. E, to je bilo 5-7-8 godina i gore u Mačka. Mrtka pijan on vozi. Meso vozi desno, on vozi levo stranu. Mrtka. I iz pravca, iz Beograda neki vozi ludilo. Znaš, ono, trepće, stade na vozilo, pa bukvalno se sudarili se, ali nisu mnogo jak. Izlazi ovaj. Pa čovječe, šta ćeš ti na levoj strani? A ovaj njemu kaže, pa šta ćeš ti iz Beograda u Mačku? Tako je to onaj, to je najjače svih reći. Pitam, to je naj, ja njemu kajem rekao. Ja bi umrao od smeka da sam mislio. Brate, šta ćeš ti iz Beograda u Mačku? Kako je dobro. I sad kad je bio, kad je organizovao, dolazimo, kažem, brate, reci mi, kako si, ma kaže, brate, imao je preko 4 promila alkohola, ludilo, nije mogao da otvori vrat. Jebem li ti.